Veliki pozdrav, ja sam Dejan Burić i u ovom videu pokazat ću vam kako da ubacite naslovnu stranicu za vaš Word dokument, zatim kako da ubacite header i footer i broj stranice. Prvo ćemo da ubacimo naslovnu stranicu. U gornjem levom uglu imate opciju Cover Page, kliknite na ovaj trouglić i sada ovde imate neke ponuđene opcije, a takođe i ovde dole imate opcije sa slikom, ali tu morate da imate sliku odgovarajućeg formata. Da izaberete ovu tako što kliknete na tu opciju i kao što vidite sada se na početku vašeg Word dokumenta pojavila vaša naslovna stranica koju možete da uređujete. I sada prvo što možete da menjate ovu boju pozadine tako što kliknete ovde, zatim kliknete na format i ovde na Shape Fill i tu menjate boju pozadine. Zatim ovde možete da kliknete, da selektujete ovaj tekst, recimo da ga boldirate, da povećate font. Zatim ovde kliknete na naslov, selektujete tekst i tu sada možete da promenite i font i veličinu fonta i boju. Kliknite gore na Home, na font i za naslove se obično koristi Oswald i kliknite na njega. Možete da ga boldirate i zatim da stavite veličinu koju želite, tako što ovde imate do 72, što je sasvim dovoljno u zavisnosti od toga koliko je dugačak naslov vaše knjige. Možete da ga stavite u sredinu, možete ovde da menjate boju, ali najbolje je da ostane ova bela boja ako koristite plavu podlogu. Zatim ovde dole možete da promenite ovaj podnaslov vaše knjige, tako što stavite recimo veći font, recimo 36 ili 28, zavisi od dužine naslova. Ovde author name možete da izbrišete i onda ovde dole možete da upišete svoje ime i prezime i adresu vašeg sajta. I tu možete isto da promenite veličinu i format fonta. Možete da koristite Oswald i recimo font 16 ili 14 da ne bude mnogo veliko i možete da promenite boju. Boju menjate tako što kliknete na format, pošto je ovo tabela, i ovde u gornjem uglu na ovaj trouglić Text Fill. I tu sada izaberete boju. Preselektujete ovde Text Fill i izaberete boju. Sledeća stvar jeste da ubacite header i footer. Header je ovo polje gore, a footer je ovo polje dole. Stavite kursor na tu prvu stranicu, gore idete na Insert i sada ovde imate opciju Header, kliknite na trouglić i ovde imate sad razne opcije. Zato vam preporučujem ovu opciju Grid, kliknite na tu i sada ovde ukucate naziv vaše knjige, idete na Home i ovde izaberete recimo veličinu 14, možete da boldirate i ovde možete da promenite boju fonta, znači stavite neku tamnu boju da bi se bolje videla. Ovde umesto 2019. upišete svoje ime i prezime, selektujete i opet izaberete ovu tamniju boju i sada kliknete dva put ovde na tekst i kao što vidite postavili ste header, ali iako ste stavili tamnu boju, ona se vidi svetlo jer je header uvek u drugom planu. Ovde samo kad hoćete da izmenite ponovo header, kliknete dva puta na to polje i evo ovde ovo ime i prezime nismo boldirali i nismo stavili font 14. I sada kliknete dva puta ovde. Sledeća stvar je postavljanje footera. Ali pre toga da vam kažem, evo kad kliknemo na View, Multiply Pages, znači taj header koji ste upisali ovde, automatski se postavlja na svaku stranicu vašeg dokumenta.
Dakle, ne morate na svakoj stranici ponovo da kucate. Sada idemo da ubacimo footer, znači kliknete bilo gde na dokument, kliknete gore na insert i ovde imate opciju footer. Tu možete da ubacite tekstove, ali pošto ste gore već stavili naslov vaše knjige, vaše ime i prezime, ovde možete da stavite samo broj stranice. Druga opcija za footer je ovde da idete na page number i da samo stavite broj stranice. To možete da uradite da broj stranice bude na vrhu, ali to sada nećemo pošto smo ubacili header. Imate ovu opciju da broj stranice bude negde sa strane, ali i to isto nije dobro. Najbolja je opcija ovo bottom page, znači da broj bude na dnu stranice i tu isto imate razne varijante i opcije sa većim fontom, sa manjim i tako dalje. Najjednostavnija je ova varijanta da broj stranice bude na sredini, kliknete to i sada selektujete taj tekst, odnosno taj broj, idite gore na home, povećate font recimo na 16, pošto se broj slabije vidi, stavite bold i stavite ovu tamnu boju. I kliknite sa strane 2 puta i sada ste ovde dobili broj stranice i taj broj stranice se automatski postavlja na svaku stranicu, dakle evo vidite broj 1, broj 2, broj 3, zavisi koliko imate stranica. Sada kada vidimo ovu stranicu vidimo da je ovaj naslov suviše blizu vrha stranice, da ovde dole ima velika praznina. To možemo da popravimo tako što kliknemo ovde i kliknemo jedan enter. I sada smo spustili ovo dole, ali da ne bi bio mnogo veliki ovde razmak, idite na home, pa uključite ovaj paragraf i sada ovo jedno polje koje smo stavili selektujemo, isključimo bold, stavimo levo poravnanje i stavimo normalnu veličinu fonta, recimo 12 koja je i bila, i stavimo automatik. I sada kada isključimo paragraf, sada vidimo koliki je taj razmak i ako hoćete još malo da povećate ovde gore razmak, znači da vam bude lakše uključite paragraf, selektujete taj font i recimo stavite 14. I sada taj razmak morate da postavite i na sledećim stranicama, znači ovde, enter, selektujemo ovde, isključimo bold i stavimo veličinu 16. I sada kada ste postavili naslovnu stranicu, header i footer, ostaje još samo da ubacite automatski sadržaj u vašu knjigu.